Ćao svima, u današnjem tutorialu ćemo pričati o Euro Truck Simulatoru 2. Znači ja mislim da svi vrlo dobro znate tu igricu, znate o čemu se radi. Sad, u toj igrici ima opcija da ubacite pesmu i da je slušate preko radija u kamionu. Sad, ja ću da vam pokažem kako da je ubacite. Znači, idete u dokument, i nađete Euro Truck Simulator 2, idete u folder Music i samo prebacite tu pesmu. Evo, ja sam već skinuo jednu pesmu sa YouTube-a, samo je prebacite i idete na X. I posle kad uđete u igricu, pritisnite slovo R i izbacit će vam da je pustite. I to bi bilo to. Nadam se da vas se svidao klip. Ako jeste, kliknite like, ako nije, kliknite dislike. I subscribeujte, šerujte i komentarišite. Doviđenja.